i ovog priliku da jedno naspram drugog vidimo dva verovatno najznačajnije zdanja kada je u pitanju ovaj grad. Ovamo je zgrada Nacionalnog teatra, dakle jedno zdanje od visokokulturnog značaja, a preko puta je Saborna crkva, hram Sretenja Gospodnjeg, u kojem počivaju mošti Svete Petke, dakle jedno zdanje od najvažnijeg duhovnog značaja za ovo mesto. Ovde je jedan svakako zanimljiv detalj kada je u pitanju pravljenje putopisa, ali s druge strane ovo je veoma nehumano, dakle verovatno u pitanju zloupotreba dece u cilju prosjačenja. Dakle, ja ne znam tačno kolika je temperatura, ali možete da pretpostavite da je jako hladno i ovde vidimo ovu devojčicu kako pokušava da privuče pažnju prolaznika i da od njih dobije neki prilog u novcu i slično.